kako je nastala ideja za jednu ovakvu edukativnu radionicu? Prvo, u svetu generalno, ne samo kod nas, je jako teško pronaći radionice i uopšte platforme na kojima može da se nauči umetnost i performansa. Šta je to performans, kako steći određene tehnike, kao u slikarstvu ili u skulpturi, kako pretočiti ideju u jedan performans. Ja sam Milicom Pekić iz G12 Huba, radim već više od 10 godina. Ona je bila kustos moje prve izložbe ikada u Beogradu. I, znači, postoji uzajamno poverenje. Razgovarajući o tome ove zime, mi smo došle zajedno na ideju da treba da se oformi nešto što bi bila platforma gde bi mladi umetnici mogli da saznaju više o performansu, da nauče više o performansu i iznad svega da imaju priliku i da prilike da pokažu svoje performanse. Mi smo radili dva dana radionicu i na kraju drugog dana radionice oni su izveli ad hoc performanse za koje se nisu pripremali, za koje nisu vežbali i vezano za temu i ideju koja se rodila u toku radionice. Čuli smo da je tema zodijak, to nas je baš iznenadilo, ali i obradovalo. A taj zodijak pokazuje se da ulazi u sve pore života, pa čak i eto i u savremenu umetnosti, performans inspirisan zodijakom. Kako je došlo do toga? Moram da priznam da je bilo malo spontano i malo sarkastično se ova izložba zove, odnosno ovaj set performansa se zove Zodijak, zato što jedna od prvih konverzacija koje smo imali kao grupa, mi smo došli prvog dana, dobro jutro, svi smo se predstavili jedni drugima i jedno od pitanja, ne znam kako, ali potpuno spontano je bilo ko u horoskopu, gde je kome planeta, a meni se, ne znam iz kog razloga, od kad sam stigla u Beograd pre desetak dana, svaka kafa, svaki ručak, svaka večera koju ja imam sa nekim, nekako horoskop izađe i svako mi, već 3-4 puta mi je neko tumačio horoskop i jednostavno smo pustili da se tema nekako sama razvije i onda smo jutros, kada smo razgovarali o tome šta bi mogla da bude tema večerašnjih performansa, svi rekli pa dobro, zašto to ne bi bio zodijak. Koliko je to bitna ta interakcija sa publikom u okviru performansa? Jako je bitna interakcija sa publikom zato što je u svakom pogledu, bez obzira da li publika učestvuje u performansu ili ne, publika je esencijalna za performans. Performans praktično ne postoji bez publike. Iz tog razloga sam ja želela da se na kraju radionice ipak izvedu performansi otvoreni za javnost. I ja moram da priznam da sam iznenađena koliko ljudi večeras bilo na ovim performansima koji su bili stvarno sjajni. Ja sam jako ponosna na ne mogu da kažem moje učenike zato što ja ne volim, ja, čak i mentor, ja mislim negde pogrešna reč, jer mi smo svi kolege, oni su takođe umetnici, ja možda sticam okolnosti imam više godina, imam malo više iskustva nego oni, pa gledam da to neko moje iskustvo prenesem njima. Međutim, oni su isto mene naučili, tako da je to bila razmena. Neki utisak konačni sa ove radionice. Kako su se snašli umetnici? Različiti su potpuno, imamo arhitektu, smo čuli, glumac je Milan. Balerina, apsolutno, pijanistkinja, tako da smo imali jako raznoliku grupu, ali mislim da je upravo to doprinilo da kažem toj nekoj kreativnoj energiji, zato što sve umetnosti i što više različitih umetnosti se unese u jedan projekat, mislim da je taj projekat bogatiji. Koliko ovi projekti uopšte mogu da promene scenu, pogotovo u ovakoj našoj sredini, koja je generalno siromašna još uvek? Ja mislim da ste vi, mediji, esencijalni u ovome, zato što ste vi naš messenger široj javnosti. Ako vi pišete o performansu, ako se vi radujete performansu, ako vi dođete da vidite naše performanse, vaša publika postaje naša publika i mi samim tim dobijemo mnogo, mnogo širi visibility. A šta ti je privuklo da se prijaviš na ovu dvodnevnu radionicu? Privuklo me to što je mentor osoba koja je jedan afirmisan umetnik i koji ima sjajan portfolio i što sam verovala da ću nešto naučiti od nje i jednostavno mi je bilo potrebno da dođem u kontakt sa nekim ko je već afirmisan i negde van Srbije, ne samo u Srbiji. Ja sam arhitekta, ali tokom celog života sam se bavila nekim plesom i onda prosto me zanimalo kako je to kad imaš potpunu odgovornost u plesu, nekako ili si koreograf ili plesač, ovde apsolutno sve nosiš na sebi i povezuš još sa umetnošću, nekom vrstom konceptualne umetnosti, to me jako zanima.
rad je, zove se začarani krug. Zapravo svi mi živimo negde u nekom začaranom krugu, samo nismo svesni, a ja kroz ovaj rad želim da osvestim ljude da zapravo živimo u tom krugu i nekako da barem uz pomoć neke naše energije, neke naše snage uspemo barem malo da ga razbijemo i da idemo van njega. Moram da kažem da je mene Zodijak jako inspirisao večeras, mislim samim tim to je i tema. I ja sam želela da prikažem onu mračnu stranu mog znaka i da vidim kako će u interakciji sa ljudima mračna strana delovati. I ono što mi je bio najbolji izazov je to jedan na jedan sa publikom. Nekako da ne budem ja taj performer koji sad nešto demonstrira i sam je i svi ga istovremeno posmatraju, nego da imam taj neki intimni trenutak sa svakim posetiocem izložbe. Tako da. Ništa nije sramota, daj ono što je tvoja ideja, baš te briga kako će neko da to doživi. To je njegov, ako ti to doživljavaš, go for it, i to je dobro.